Ta loša konekcija. Hajmo ljudi, podržite nas. 1000 ljudi gleda, 100 lajkova imamo. Srednja i teška kategorija. Evo majko, ona ima rana i neko poput. Izvora televizija prati kao ostale televizijske kuće. Prati Narodni portal. Prenosi uživo ovu sliku sa Kvačićevog dvora širom Evrope. Ovaj
nemoj krhat. Nemoj gledat tako je slika katastrofa. Sad ideš na blok. Onaj si oborio jučer, dobro je. A, dobro je. Dobro je.